Već punu deceniju uz podršku Evropske unije u Srbiji se organizuje, da kažemo, reforma srednjeg stručnog obrazovanja. Obrazovni profili koji su razvijeni u okviru programa reforme srednjeg stručnog obrazovanja nakon 6 godina testiranja ocenjeni su kao odgovarajući, što je omogućilo početak njihovog prevođenja iz oglednih škola u celokupan sistem srednjeg stručnog obrazovanja. Koji su to profili u vašoj školi koji se, da kažemo, uklapaju u ovaj sistem? Da, to je tehničar mehatronike i elektrotehničar za elektroniku na vozilima i zaista pokazalo se kroz primjenu u praksi, to je već od 2007. godine, da su odlični obrazovni profili i da su zaslužili da je vreme da se zatvore kao takvi uz neka prilagođavanja, negde zbog obaveza prema zakonu, a negde i zbog toga što su naši kolege i koleginice koji su na tome radili 2 godine, dali svoje primedbe kako da to bude još bolje. Tako da smo mi već pred upis u ovu školsku godinu dobili obaveštenje da se povećava kvota za odelenja na 30, jer više neće biti ogledna odelenja, znači po zakonu do 30. Mogu samo još da kažem da, naročito kod tehničara mehatronike, tim, ili bolje da kažem, tim naših nastavnika iz područja rada elektrotehnika i mašinstvo, od prvog dana su bili jako aktivni, i naročito u tom stručnom delu, ali i u onom delu kada je trebalo sa timovima iz ostalih 5 škola, usaglasiti nešto, tako da su prve inicijative i prve promene odmah u prvoj godini već, zahvaljujući našim timovima, došlo i do izmena, pa je zatim bilo veliki zastoj kod kreiranja priručnika za maturske radove, jer je to potpuno na drugi način se izvodi u odnosu na druge maturante. Naprimer, test znanja nije iz jednog predmeta, nego iz svih stručnih predmeta i kreira se u zavodu, znači dobijaju se pitanja neposredno pred početak testova. Tu su naši kolege i koleginice, ja i zato uvek odajem priznanje i kažem kolega Dragan Antić i ovi ostali, da nisu bili, sve bi to propalo, jer je došlo do velikih nesuglasica na nivou Republike, znači zajedno sve škole, oko tog priručnika. I on je odigrao veliku ulogu, sve je uspeo da pomiri pre 2 godine, tako da je uspešno priručnik urađen i on je sada javni, javan je, nalazi se i na sajtu zavoda. I sad očekujemo samo one primedbe koje smo u zadnje 2 godine uradili da budu ugrađeni u novi nastavni plan i program, ali radi informisanja, mogu samo ovo da kažem, razlika u odnosu na prethodne generacije sada koji su se upisali u prvi razred i kod mehatroničara i kod elektronike na vozilima jeste u tome trenutno samo što ga nema onaj naziv oglet. Dakle, i zvanično smo iz ministarstva dobili obaveštenje da dok ne budu gotovi novi nastavni planovi i programi da se primenjuju oni stari kao što je bilo i kod ogleda. Novi nastavni programi bit će osavremenjeni? Jesu, mada su oni tako koncipirani da sami nastavnici osavremenjuju. Znači, ostavljeno je nastavnicima da stalno te sadržaje kod nekih tema i nastavnih jedinica, da sve ono što je najnovije i sve što postoji na svetskom tržištu sa svim tim da budu upoznati. Tako da, što se toga tiče, mislim da je ovde se uspelo baš to, da se postigne da ako se za 10 godina kaže ovo je zastarelo, ovde ne može da se kaže da je zastarelo. Jer takav je koncept i takav je sistem razrađen da nikad neće zastariti. Jer svake godine sve što ima novo, nastavnici imaju obavezu te nove sadržaje da odmah ubacaju nastavne teme. Čak i postoji ta mogućnost. Sad sam napravio plan za oktobar mesec, to, ali umeđu vremenu vidimo da ima tu nešto novo. Odmah ga menjamo i u oktobru ide nešto drugo, a sve u skladu sa nastavnim planom i programom. Kada je reč o prvoj godini, da li sada ima u toku ove školske godine neko ogledno odeljenje? Da, ove godine smo upisali prvu generaciju oglednog odeljenja elektrotehničara i informacijnih tehnologija,
koje je naišlo, kako i u celoj Srbiji, tako i kod nas, na veliko interesovanje kod roditelja i učenika. Zaista, opet se radi o jednom odličnom nastavnom planu i programu i nije ni čudo što je tu upisano 24 učenika. Svi su odlični, 10 je Vukovaca i evo već prvih dana čujemo od kolege i koleginica samo pohvale da će moći maksimalno da razviju sve svoje planove i programe sa takvim sastavom učenika. I naravno očekujemo tu prvu generaciju za 4 godine da budu izvaredni maturanti i da će u tim informacijnim tehnologijama zauzeti nekada neko značajno mesto. Takođe, već za narednu školsku godinu pripremamo, vidjet ćemo da li će to biti ogled ili ćemo odlučiti drugačije. Naši kolege opet iz područja rada elektrotehnika, ali ono što se odnosi na energetiku, su deo jednog tima na nivou Republike i rade novi obrazovni profil čiji je radni naziv elektrotehničara energetike za obnovljive izvore energije i energetsku efikasnost. Ako sve to uspeju da odrade do nove godine i da to prihvati Zavod za unapređenje i ministarstvo, eto do godine i nove koncepcije u oblasti energetike, barem što se tiče podrške iz obrazovanja. A takođe očekujemo da ovih dana, možda već do kraja septembra ili početkom oktobra, ministarstvo i GIZ, Nemačka organizacija za tehničku saradnju, da raspišu javni poziv školama, ono što smo pregovarali prošle godine, za još jedan obrazovni profil po ugledu, ali bilo bi to trogodišnje, po ugledu na nemački sistem. To sigurno će biti ogled, jer to je nešto što kod nas ne postoji. Mislim da je iz ministarstva pre neki dan najavljeno to, da sa nekim poslodavcima koji su spremni da takođe uđu u, da kažemo, u neki nov sistem obrazovanja, gde bi mnogo praktične nastave učenici baš u firmama odradili. Mi imamo takve firme u Beogradu, u Pirotu, i može da se dogodi da i to bude novina već za sledeću godinu. Znači, osim ovog, dva ogleda su prešle u novi sistem, naravno učenici starijih razreda će završiti po starom, a već, znači, planiramo pored ovog jednog novog i još dva ogleda za sledeću godinu. Naravno, sve je to cilj da se ovo stvari, ta naša opšta obrazovna politika što bliže privredi i što bliže najnovim tehničkim dostignućima i tehnologijama. Ono što je važno kada pominjemo obrazovanje jeste svakako pruženje mogućnosti za školovanje svoje deci, koje je, da kažemo, praktično i zakonska obaveza. Ono što me interesuje, pristupačnost vaše škole za školovanje osoba sa invaliditetom. Vi imate rampu ispred škole, šta je to što još, da kažemo, škola je omogućila ili je u planu da realizuje kako bi omogućila školovanje osobama s invaliditetom? Da, osim te rampe, da te učenici mogu da nesmetano uđu i izađu u glavnu zgradu škole, sve ostalo nam je problematično u školi. Objekti su tako povezani, glavni objekat, pa vezni trakt, pa laboratorijski deo, sportski deo, radionice, na različitim su nivoima, tako da tu imamo problema. Imamo još dve rampe tamo ispred radionica, ali je veliki problem, zaista. Imamo tu petoro dece u prvom i drugom razredu i ranih godina smo uvek imali, i kad se nije pričalo o tome, podrška licima sa invaliditetom, ali moram da kažem da su prvo deca odlična, jako lepo sarađuju i porodice sa nama i mi sa njima, a prave uslove ne možemo još da im stvorimo. U stvari, plan je bio da to sledeće školske godine bude sve rekonstruisano i drugačije urađeno. I dobra je vest to što smo mi objavili letos, da zajedno, ono što smo 2012. konkurisali zajedno sa opštinom kod programa modernizacija škola, i dobili smo projekat koji je tada bio procenjen negde na 300.000 evra, koje bi značilo završetak svih rekonstrukcija u tom delu,
u starom, u novim prostorijama, u novom prostoru, ali sastavni deo toga i jeste da sam prostor bude prilagođen, baš svaki ćošak. Tu pre svega imamo u vidu, kad pogledate našu glavnu školsku gradu, nikakvom rampom ne možete da rešite problem da, da se neko popne na sprat. Tako da to sada uglavnom roditelji i pomažu i učenice i naši radnici kada je to potrebno, mada organizujemo nastavu uglavnom tako da nema potrebe za čestim. Naprimjer, jednog dana su u prizemlju ceo dan, drugog dana na spratu ceo dan, pa se pomogne to u stepenici. Jednostavno, jedino je stepenište, ako tu radimo neku rampu, onda smo blokirali 700 učenika koji i onako s teškom mukom se mimo laze na jedinom stepeništu. Tako smo tehnički predvideli lift da bude za te potrebe, a takođe menjanje nivoa kroz rekonstrukcije onih objekata. I ako sve to bude u redu, ako se ne odugovlači previše sa tim projektom, jer imamo i takva iskustva, jedna zamena stolarije, na primer, kroz program energetske efikasnosti, jeste bio vredan program, ali malo ljudi zna da je to odlagano 5 godina tačno dok nije to sprovedeno. Nadam se da ova nova vlada neće dozvoliti takva odlaganja i da ćemo sledećeg leta, jer je takva vrsta i radova, tako smo zajedno sa opštinom i uputili obrazloženje i naravno tehničku dokumentaciju, da ovi radovi mogu da se rade samo za vreme letnjeg raspusta. Dakle, da bude sva pripremljena tehnička dokumentacija obnovljena do nove godine, a zatim da se pripreme oni. Ostali pravni deo, već izbor izvođača radova i tako dalje, i da već od 20. juna do 1. septembra sve to može da se odradi. Kažem, nije moguće u drugom periodu da se radi, jer ovde je predviđena i kompletna rekonstrukcija i vodovoda i u svim laboratorijama, radionicama tamo u prizemlju, ponovno sve iz zemlje, evo i po dvorištu možda da snimite. Već 5 puta smo kopali samo ovog proleća i leta po dvorištu, jer su nam cevi sve istrulele. I nadam se će biti sve u redu i da me više nikad nećete pitati iza toga kakvi su vam uslovi, jer će biti, opšte je poznato da će biti najbolji onda uslovi.